Dobar dan, želim i ove nedelje. Dobrodošli u tri tačke na N1. Danas ćemo pričati samo o umetnosti, o raznim vrstama umetnosti, sa ljudima koji predano rade na tome da nam ulepšavaju život iz dana u dan, neki od njih i uče neke nove generacije. Važnost umetnosti je neizmerna i jako mi je žao što mi se čini da ima nekih ljudi koji uopšte do toga još nisu dobacili. Ali zato postoje i mediji, između ostalog, da na tome takođe predano rade. Krećemo za nekoliko trenutaka. Imala sam priliku nedavno da upoznam jednu izuzetnu mladu ženu o kojoj sam čula, ali eto, sad su nam se tek nekako ukrstili putevi. Jako neobične biografije, zahvaljujući svojoj porodičnoj situaciji, imala je priliku da živi i odrasta u nekoliko zemalja sveta, da nauči 7 jezika, da se iškoluje maksimalno u oblasti koju najviše voli, živi u Parizu, trenutno, ali ništa je nije sprečilo da u Beogradu otvori jednu jako zanimljivu galeriju po svom konceptu, čini mi se drugačiju od većine stvari koje su nama poznate. To je galerija Hestija, a ona je Anja Obradović-Borelis. Zdravo i dobrodošla. Hvala, Ivana, bolje vas našla i tebi, ceo tim. Hvala ti i u njihovo ime. To još pre 2 dana smo se srele u Beogradu na otvaranju aktuelne izložbe u tvojoj galeriji. Evo sad si već u Parizu. Prosto tako nekako ja zamišljam život jedne svetske žene. Se osjećaš kao svetska žena? Pa osjećam se, ali možda više po nekoj pripadnosti, jer to samo odrastanje, učenje jezika, druge kulture nekako te natera da se i osjećaš deo toga, tako da mislim da je više to vezano za neki sentiment i neku emociju. A kako je tačno izgledala tvoja geneza u svetu umetnosti? Rekao da si se školovala na raznim mestima i pretpostavljam da je to bilo strašno inspirativno i uzbudljivo za tebe. Kako si ušla u taj svet? Pa mislim da je neki baš rani početak bio to da moj otac jako voli pozorište i dok smo još živjeli u Beogradu me stalno vodio pozorište gde sam ja odmah nekako primetila i scenografiju i kostim kao nešto što me zanimalo. Međutim, kasnije upravo taj splet okolnosti gde smo sve živeli, krenući od Madrida gde me majka vodila u Prado, pa Kraljevsku palatu, razne institucije kulture, do malog grada u Italiji gde smo živeli, Treviso, tada me stalno vodila u Veneciju da gledam arhitekturu i tako dalje. Pa onda, kad smo već kod arhitekture, čuveni Gaudi u Barceloni mi je nekako bio jako inspirativan. I na kraju Atina, sam taj akropolj i sam taj grad koji je nekako umetnost sama po sebi, po meni jako mi je drag. Tako da mislim da iz tog pozorišta na kraju sam završila sa mamom po muzejima i galerijama i raznim gradovima koji su bili jako inspirativni i mislim da se tu rodila zapravo ta neka strast prema ne samo umetnosti, nego i kulturi. Da, samo nismo rekli, kad si već pomenula svog tatu, tvoj otac je Željko Obradović, naš proslavljeni košarkaški trener i stvarno jedno od najvećih imena u našem sportu. Eto, vidiš, čak i on kao sportista ti je usadio ljubav prema umetnosti, što je stvarno jedan jako interesantan podatak. Usadio ti je ljubav prema sportu, ali potpuno drugom. O tome ćemo pričati kasnije. Ali jako mi je interesantno što kažeš mama me vodila još kao malu. Ti nekako si nastavila tu tradiciju. Ti imaš malu ćerku i bukvalno je hraniš njenu malu dušu već sada vodeći po izložbama. Tako je. Mislim, moram da putujem zbog svog posla, da gledam razne izložbe po muzejima, da posećujem umetnike u njihovim studijima i tako dalje. Tako da nju stvarno vodim svuda sa sobom i pokušavam da vidite i boje i da od malih nogu nekako možda i ona zavoli umetnost. Kako je došlo do toga da otvoriš galeriju u Beogradu? Naravno, ovo jeste tvoj grad, ali s obzirom na to da ne živiš ovde, to je, pretpostavljam, sad samo jedna dimenzija više. Pa da, kao što si rekla, Beograd je moj grad, tu sam rođena, tu imam porodicu, tu imam i prijatelje i uvek mi je drago da se vratim, tako da možda sam negdje tražila neki razlog da se češće vraćam.
A u isto vreme ja sam karijeru započela u Beogradu, bila sam likovni urednik Doma omladine i jako su mi bili dragi i danas su mi dragi saradnici iz tog perioda. Morat ću naravno tu da kažem da je to bio Milan Lučić koji je u tom trenutku bio direktor Doma omladine, Dragan Ambrozić koji je bio glavni odgovorni urednik, samim tima i Boban Jeftić koji je bio iz filmskog programa, koji me dosta toga naučio, i Savet galerije gde je bio Mića Karić, Maja Ćirić i Una Popović. Kao i što sam volela jako da radim izložbe sa fakulteta FLU gde su bili Gabriel Glid i Biljana Đurđević. Tako da nekako to mi je jako, jako lep period života. Ja sam radila u Domu omladine od 2010. do 2013. I nekako, valjda sam se vratila tom nekom početku. Htela sam da i dalje budem u svom gradu i da to prinesem našoj sceni nekako. To je sa jedne strane, a sa druge strane Hestija je ujedno galerija i rezidencija umetnička. 2015. sam bila u MoMA u Njujorku, u muzeju gde se održavala jedna izložba koja je poredila avangarde između 60. i 80. godina Južne Amerike i Istočne Evrope. I to mi je bilo nekako jako zanimljivo, obzirom na to da sam ja iz Istočne Evrope, a opet mi je Južna Amerika jako bliska zbog španskog jezika koji mi je maltene kao materni. I htela sam da vidim da li zapravo u savremenoj umetničkoj sceni postoji isto neke paralele koje mogu da povežu te dve regije koje su jako udaljene, ali očigledno jako slične po umetničkom stvaralaštvu. Tako da napravila sam rezidenciju u Beogradu da bi mogli da zovemo umetnike iz Južne Amerike da rade kod nas projekte, da se bave arhivima, da se bave istraživanjem, što je i donelo ploda. Imali smo do sada umetnike iz Meksika, iz Čilea, iz Brazila, iz Kolumbije, koji su i tekako bili inspirisani našim prostorima. Ne zovemo ih samo u Beogradu je neka početna njihova tačka. Išli su svi, znači, i u Zagreb, i u Sarajevo, i uvek se dogovorimo vezano za to šta istražuju, pa im pomognemo da idu dalje. Tako da, eto, zato je bio bitan taj Beograd, da bi mogli da zovemo međunarodne umetnike, što mislim da takođe je zanimljivo i našoj publici i našoj sceni, našim umetnicima da se upoznaju sa drugima. Da, ne samo da je zanimljivo, nego nekako družeći se i kroz posao i privatno s raznim umetnicima, shvatila sam da je u tom vašem svetu to povezivanje upravo najvažnije. Važno je strašno da putujete, važno je da imate nove inspiracije, važno je da pravite svoje kopče i veze. Ja mislim da to vas nekako, da vam upravo to daje najviše vetar u leđa. Pa mislim da je to, baš iz toga se rodila možda ta neka moja strast, jer mislim da upoznavajući druge kulture širimo i sami sebi neke vidike, jel? Nekako nas to hrani i duhovno i daje nam upravo to krila da letimo. Mm-hmm. Da, Galerija Hestija, rekoh, ono što sam ja uspela da vidim sad pre neki dan na otvaranju aktuelne izložbe, jeste kao koncept nekako drugačiji od brojnih galerija u Beogradu. Ona je u jednom stanu, salonskom, divnom, na Topličinom vencu i ima svoj koncept. Osim ovoga što si pričala, volela bih malo da nas provedeš kroz neke prethodne postavke i da nam ispričaš o ovoj aktuelnoj. Koncept se ne bazira toliko recimo na medijima koliko se bazira na narativu i na tome šta umetnici žele da ispričaju. Mislim da umetnost treba da najpre postavlja pitanja, da nas nekako inspiriše dalje, da bude kritična, tako da više radimo s umetnicima koji stvarno imaju nešto da kažu ili se nešto pitaju. Tako da su tu jako geopolitička ukrštanja bitna, istorije, kulture. Do sada smo imali, evo, prethodna izložba je bila baš onako jedna lepa priča umetnika Marka Požlepa iz Slovenije i Maxim Bertoa iz Francuske. Oba su kao mali plovili. Tate su ih naučile da plove, Maxim Bertu pored Perpinjana, znači na Mediteranu, a Mark Požlep na Jadranu našem. I oni su od jednog broda koji je bio već pri kraju svog života, da kažem, napravljen od hrasta,
Išli su od Bretanje, od severne Francuske, plovili su 6 nedelja sve do jednog ostrva u Škotskoj, gde su napravili dogovor sa jednom distilerijom i od tog broda su napravljene bačve i tu je napravljen viski. Tako da su, to je neki i avanturistički duh u njima. Naravno da tu ima malo i nekog rizika koji su oni bili spremni da preuzmu kako bi napravili taj projekat i eto jednostavno su dali drugi život tom brodu. Tako da stvarno je neki narativ jako, jako bitan u izložbama koje radimo. Hestija inače je ime grčke boginje, boginja domaćinstva, zato sam i tako nazvala, verovatno i malo prema nostalgiji, prema Grčkoj, ali zato što kao boginja domaćinstva čuva rezidenciju. To je neki koncept bio moj za ime. Da, a ova aktuelna izložba takođe je jako interesantna i opet si ukrstila dvoje umetnika iz različitih zemalja. Da, trenutna izložba kustoskinje Marilyn Taluma, koja je moja jako, jako dobra prijateljica i istina je da dugo razmišljamo da uradimo nešto Hestijevo, baš sam srećna što se to desilo konačno. Marilyn je iz Taljina, iz Estonije, radila je na Bienalu fotografije u Taljinu nedavno i htela sam da dovedem nekoga iz Estonije, jer mislim da je to isto jedna regija koja u tom nekom kao globalnom svetu umetnosti o kom se priča, koji ipak nije toliko globalan, mislim da je takođe jedna religija koja nije dovoljno predstavljena. Tako da mi je bilo jako zanimljivo da dovedemo nekoga iz Estonije, umetnice Marge Monko, bavi se fotografijom i njeni radovi se bave radničkom klasom, kao i pozicijom žene unutar rada i unutar nekog sveta kao i radničke klase. Kad smo to odlučile, onda sam se setila da je umetnik sa kojim smo već radili, Daniel García Andújar iz Španije, se takođe bavio tom istom tematikom, ali na različit način, prikupljajući arhivske materijale, slogane radničkih klasa iz cijelog sveta. Tako da mislim da je taj dijalog super ispao. Jeste, jako interesantno i ono što sam te pitala na izložbi što je mene zbunilo, tu se pojavljaju i neke rečenice na našem jeziku, pa sam te pitala, čekaj, kako oni znaju srpski? Da, Daniel je baš hteo da uradi istraživanje i da doda toj njegovoj seriji i naše neke baš ćirilične slogane koje je nalazio u arhivi Istorije muzeja Jugoslavije i tako dalje i tako dalje. Tako da jako nam je bitan taj zapravo trenutak kada umetnici rade duboka istraživanja, kada se stvarno bave time što žele da prikažu i da kažu. Tako je, nema se prostora za površnost u ozbiljnoj umetnosti. Ono što je još jako interesantno je da si angažovala neke ljude iz drugih umetničkih branši da vode kroz izložbe i postavke koje praviš. To će biti sad neki princip, je li tako? Pa da, to je ideja i mislim toga se držimo za dalje, zato što mislim da nekada kustosi umetnici kada pričaju o svojim izložbama i svojim delima malo previše uđu u neki jezik koji je teorijski, koji je možda predubok. Za to služe naravno katalozi i tekstovi iz kataloga za izložbu. A mislim da je publici uvek nekako lakše kada im se izložba približi na neki drugi način, kada je to vizija nekoga drugoga koje gleda izložbu. Tako da smo pokrenuli taj ciklus kumstva, tako smo ga nazvali, to kao neka opet duhovna podrška prema izložbi i prema umetnicima. Prvi ciklus je bio sa, radio ga Miloš Lalukin, glumac, izložba je bila Control Alt Delete od Ane Vujović, naše mlade umetnice iz Beograda. I sledeći je bio, izložba je bila Louis Cyprien-Rials, francuski umetnik sa izložbom koja je dobila nagradu u Parizu, u Palais de Tokio bilo izloženo i to vođenje radio Branislav Trifunović i to je stvarno nekako ispalo fenomenalno, oba vođenja su bila divna, tako da gledamo sada da uradimo za ovu izložbu neko vođenje. Stay tuned! Hoćemo, izložba je otvorena prekjuče i trajaće do?
Do 11. septembra. Do 11. septembra. Dobro, imamo vremena da je vidimo i kad bude neko vođenje, pretpostavljam da ćemo imati priliku to i da najavimo. A volela bih samo da se nadovežemo još nekim stvarima koje prate tvoj život. Gledam te ovako sad nekako i razmišljam koliko si cool i sa svim tim što radiš u životu, sa svim jezicima koje govoriš i kao majka jednog malog deteta i kao žena i kao neko ko je zapravo padobranac. Znači, adrenalin je isto nešto što tebe pokreće, iako ne deluješ tako, deluješ stvarno super cool. Eto, nisi krenula stopama tatinog sporta, ali kako je ušlo padobranstvo u tvoj život? Ušlo je sasvim slučajno, jer su me dva prijatelja zvala da idem u Sevilju. Mislila sam da ću raditi samo tandem skok, međutim ne, oni su me upisali u celu tu školu. Tako da kad sam već bila tamo nisam mogla da odustanem i svidelo mi se. Biću iskrena, prvih nekih možda 40-50 skokova bilo mi je, bojala sam se, ali sam videla atmosferu i videla sam da mora da se prođe ta neka barijera, da jednostavno u nekom trenutku taj strah mora prestati, što si pokazalo. Neko iskustvo donosi neki mir kada već znaš šta se dešava malo bolje. A možda je taj adrenalin i vezan za tatu, inače, jer znam kako preživljavam svake njegove utakmice, tako da možda i to srce što lupa nekako me i nateralo da nekako imam i svoj sport. Pravim paralelu iskreno između tog sveta umetnosti i sveta padobranstva konkretno, jer u tom svetu jako je lako steći prijatelje, jer svi imamo istu strast, kao što u umetnosti svi imamo istu strast i nekako pazimo mnogo jedni na druge. Jer moramo biti jako oprezni, mora svaki skok jako dobro da se pripremi i jako je internacionalna ta scena. Rade se razni događaji po svetu gde putujemo, gde imamo naše trenere. I svidelo mi se to što stvarno sada mogu da kažem da imam prijatelje u većini zemalja, jer su padobranci i gde god da se nađem, znam da ću naći nekog ko može da me ugosti, makar na jedno veče. I mislim da mi se to svidelo, taj neki međunarodni duh padobranstva koji takođe te tera da učiš druge kulture i da nekako imaš toleranciju prema svima mnogo veću. Šta sve stane u jedan život kada se nešto voli? Šta bi još volela da osvojiš u životu? Sigurno imaš još neke ideje. Pa prvo da budem dobra majka, verovatno. Ne znam, eto, Hestija je relativno mlada galerija, tako da mislim da ne bi se stavljala sebi nove neke ciljeve dok ovaj malo još ne proradi. Jako, jako je zanimljiva Hestija i pozivam sve koji nas danas gledaju da se raspitaju, posete izložbu. Možda bi mogla da nam kažeš otprilike i kad je radno vreme, kad smo već tu da kažemo. Radno vreme Hestije od četvrtka do nedelje od 12 do 6 i samo moram da kažem da ceo avgust je zatvorena zato što je to tako u celom svetu, sve komercijalne galerije i uglavnom kulturne institucije, avgust je mesec kada se svi odmaramo, tako da zato smo i napravili da izložba bude do 11. septembra kada se svi vrate sa odmora, da i dalje imaju priliku da pogledaju izložbu, ali imate ceo jun i jul da je pogledate. Izložba se zove I Don't Eat Flowers. Zašto? Izložba se zove I Don't Eat Flowers. Naš prevod bi bio Ne hranim se cvećem. To je takođe i naziv rada Marge Monko. Vezano je opet za ženu i za ženu unutar tog nekog radnog miljeja. Nastalo je baš kao za 8. mart. Jer kao okej, ženama se daje cveće, ali ne možemo živjeti od cveća, tako da nam treba podrška u poslu, da nam budu iste plate kao i našim kolegama, muškarcima, što ja mislim da je negde u svetu problem, nije samo kod nas. Ali to se stvarno i dalje dešava. Znam da smo imali neku emancipaciju žena, ali mislim da to još uvek nije
na nivou na kojem treba da bude. Vezat ću se opet i za podobranstvo čak, gde stvarno procenat žena u sportu je 30% u odnosu na 70% muškaraca. Tako da i tu se trudimo da nas ima više. Zato imamo svetle primere kao što si ti i jesi još uvek vrlo mlada, ali jesi i neko od koga možemo mnogo toga da naučimo o životu i o dobrim idejama i o umetnosti. I zato smo tu i hvala ti mnogo što si bila moja gošća danas, što si nas nekako uvela u ovu priču, a sigurno sam da će ih biti još pa ćemo se videti, nadam se, i uživo sledeći put u ovoj emisiji. Nadam se i ja. Hvala puno, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala takođe. Anja Obradović, drago mi je što si bila moja gošća danas. Hvala. Ovako kad pogledam sa strane, a pratim mog današnjeg gosta i na društvenim mrežama i sve što on radi, imam utisak da je nekako u kulminaciji svoje karijere. Jedan ceo niz događanja u njegovom životu, jako dobrih, koji su učinili da kad god napiše nešto na Facebooku, kaže zaista se isplati što sam se upustio u sve ovo. Stevan Aleksić, zdravo i dobrodošao u Tri tačke. Profesor na Fakultetu savremenih umetnosti, ilustrator, zapravo ja bih rekla vizuelni umetnik, jel? Da objedinimo sve. Može, ja uvek kažem multipraktik i prvo hvala Ivana što si me pozvala. Hvala tebi. Sada se konačno vidimo uživo u studiju posle one korona situacije kad smo bili online, tako da zaista veliko hvala, zadovoljstvo mi je. Da, i meni, i drago mi je to da konačno, malo pre smo pričali o tome koliko ima benefita od tih društvenih mreža, koliko god da se priča i o lošim stranama, ali imaš utisak da nekoga poznaješ i imaš priliku da uđeš u njegov rad i da ga pratiš stalno kao što ja pratim tebe. Rekoh, niz događanja nekih sjajnih u zadnje vreme. Hajde da krenemo od ovog poslednjeg koji je najaktuelniji i vezan za nešto što se dešava ovih dana. Može, može. Pa, upravo to, zaista društvene mreže su, mislim, imaju svoje dobre i loše strane, ali evo zbog ovakvih događanja mislim da zaista to jeste dobra strana. Pa da, evo šta se desilo. Naravno, povod jeste Disney Pixar kompanija i evo pod jedan zašto sam ovde, dakle imao sam tu čast da pod okriljem Disney Pixar kompanije ilustrujem jedan plakat koji se tiče odbrojavanja 10 dana je u pitanju do same premijere filma, najnovijeg animiranog filma, Baza svetlosni ili Lightyear. Dakle, Megacom Film distribucija me je pozvala, prosto nominovala. Ja sam prošao taj prvi krug, jeli, selektovali su me tamo negde u centrali u Velikoj Britaniji. Tako da je onda počeo proces, ja i još nekolicina umetnika iz celog sveta. Proces je trajao neke tri runde. Posle svake runde mi smo slali ilustraciju na korekturu, tako da su naravno Disney Pixar apsolutni profesionalci i vrlo jasno su nam davali neke smernice šta treba da ispraviti ili je sve u redu. Tako da posle ta tri kruga plakati su usvojeni, pa i moj. Tako da je ovih dana počela kampanja Megacom filma kao i Disney Pixara. Tako da ja zaista moram priznati da se eto, jedan od mojih dečačkih snova ostvario. Jer mene čim su naravno nominovali iz Megacoma, ja sam se odmah setio tih prvih detinjih dana i Mikijeve radionice, recimo, i rekao, pa čekaj, to je moj prvi kontakt zapravo sa kompanijom Walt Disney. I već tada, kao klinac, kad sam pravio prve crteže, ja sam negde sanjao o tome, kao jednog dana ću ja raditi za Disney. Međutim, to sam naravno stavio u neki svoj folder i evo, ne znam, tri kusur decenije kasnije, eto, nešto slično se i ostvarilo. Jeli? Da, neverovatno. Ti u stvari ovim sada izlaziš iz zone alternativnih plakata. Tako ti je. Zapravo već izvestan broj godina radiš plakate i za domaće, i za strane filmove, i za stare, i za nove, onako kako ih ti vidiš. Tako. Ali ovo je sad zvanično. Pa upravo to, da, Boga mi, prošlo je više od 5 godina od kako ja ilustrujem plakate kultnih jugoslovenskih filmova, a i naravno dotičem neke američke blockbustere uz koje smo odrastali, jer opet to je ona neka zaokružena priča da ja sve što radim jeste omaž tom nekom vremenu 80-im godinama i tako dalje. Tako da jeste, to si potpuno pravo, bilo je tu kojekakvih iskoraka iz
alternativne priče, ali ovo je sad negde onako, može se reći, prilično onako pečat i ja mislim da će ovo možda lansirati priču negde dalje, što je moja želja, naravno. Da, a izašao si van granica zemlje i kontaktom sa Jean-Claude Van Damme-om koji se desio na dosta neobičan način. Jeste. Pa meni da je neko rekao pre 40 godina da ćemo jednoga dana sasvim normalno pratiti sve te zvezde uz koje smo naravno odrastali, da ćemo znati i šta rade, i s kim pričaju, i šta doručkuju. I prosto Jean-Claude je jedan od tih koji je vrlo aktivan na društvenim mrežama i prosto taj oficijalni profil je njegov, to je zaista on. I on to zapravo vrlo prati. Tako da ja sam prošle godine prvi put je zapazio plakat za kickboksera, ove godine sada za Lionheart. To su neka dva kultna naslova uz koje smo rasli, tako da meni je jako drago što je on eto, prosto i se zahvalio i komentarisao i te plakate je videlo preko, ne znam, ono, 50.000 ljudi, što je isto lepa priča da možda neko primeti, pa možda eto, mlade umetnike i angažuje i tako dalje. Da, primetila sam ja da si se našao na nekoj top listi isto internacionalnoj alternativnih plakata. Kako si tu dospeo? Tako je, tako je. Pa to je isto jedan fantastičan sajt, zapravo jedini glavni sajt koji se tiče alternativnih filmskih plakata i tu umetnici širom sveta imaju priliku da naravno da pošalju svoje plakate. Opet ti plakati ako budu odobreni, oni se nađu na tom sajtu, pa na Instagram stranici, pa na Facebook stranici tog istog sajta. I naravno to su strašni ilustratori, to su vrsni umetnici i sad opet naći se na takvom sajtu je opet neverovatno značajna stvar. Tako da meni je drago što evo već 10 plakata je tamo i onda znaš mi komuniciramo međusobno kao eto, umetnici koji se bave jednom specifičnom granom koja je nekada bila vrlo važna, a danas nešto manje, malo je zapostavljen filmski plakat i to je nešto što ja pokušam sad kao papagaj, ja stalno davim zapravo koliko je značajan filmski plakat i koliko je umetnik koji radi filmski plakat takođe bitan. To je takođe ona završnica kada jedan film treba da zaživi. Filmski plakat je nekad pozivao naravno masu da dođe u bioskop. Danas imamo trejlere, danas je to na mrežama, ok, ali opet mislim da se polako vraća na tron. Da, i radiš na tome i hvala ti zbog toga. Evo ja sad razmišljam u emotivnom sećanju mom, ja tačno znam kako su izgledali neki filmovi koji su mi bili značajni kad sam bila klinka. Tako. Ja mogu da prizovem, ne znam, plakat lupam, Plave lagune, Briljantina. Znaš, mislim, to na kraju dobije neki emotivni značaj. Upravo to. To je opet ja kad pričam i svojim studentima, ja kažem, ljudi, zamislite, mi nismo imali, nije postao internet, nije postao mobilni telefon, znači ništa. Mi živjeli smo nekom u tom smislu gluvo doba, jer možda smo iz časopisa mogli saznati šta se novo sprema od filmova, ali videoklub je bilo to centralno mesto. A ja sam isto odrastao u videoklubu i tamo sam te plakate na zidovima prosto upijao. I naravno, kao klinac nisam imao pojma ko to radi, ko se zapravo time bavi, ali evo, x godina posle, ja imam priliku prosto da kontaktiram te autore koji su sad već, što se kaže, deke. Neki više nisu živi, naravno, ali recimo da taj Drew Struzan, jedan od najvećih živi, ja pratim njegov rad, danas nešto manje angažovan, ali on je taj koji je prosto kriv za to što su u nas prosto oči bile ovolike i što su nas privlačili plakati kao što su oni kultni za Indiana Jonesa, Povratak u budućnost, Blade Runnera. To su važne trilogije neke. Kako ne. Tako da ipak važna stvar. Kako ne. A od aktuelnosti, voljela bih samo da mi kažeš kako si dospeo do saradnje sa nemačkom jednom kompanijom. Gde su te našli? Našli su me na Instagramu, pošto to je jedna nova distributorska kuća Blu-ray filmova u Nemačkoj, jeli? Tako da su oni mene kontaktirali baš zato što su videli na stranici Jean-Claude Van Damme Lionheart plakat i rekli su, aha, evo, ajde da pozovemo čoveka, tako da smo se mi siti negde izdopisivali. Uh-huh. Tako da čekaju me fantastične stvari, verovatno omoti za filmove baš Jean-Claude Van Damme, Stallonea, Jackie Chana, Schwarzeneggera, tako da to je nešto fenomenalno. Ma neviđeno. Sjajno. Koliko inspiracija. Ali eto, kad pomenuh emocije, malo pre jedan drugi deo tebe koji egzistira na društvenim mrežama je nešto što obožava publika tvoja koja je sve brojnija i brojnija. Jeste. Među kojima sam i ja. Zaista evociraš uspomene na jedan način ukroz
svoju beležnicu na Instagramu, pa često i na Facebooku. Odakle ti, kako se sećaš svega toga? Lako je naći, je li, u antologijama kad je neko rođen ili kad je umro. Jel, postoje podaci o svemu. Ali prosto ti prizivaš u sećanje neke stvari koje su nam svima tu, ali ne bismo se setili nikada da nema tebe. Prvo, hvala ti što pratiš, čitaš. Drugo, zahvaljujem se svima na Instagramu, Facebooku koji uredno čitaju moja pisanija i to mi mnogo znači. Među njima je mnogo eminentnih glava, glumaca, književnika koji su definitivno u skorije vreme rekli da je vreme da ja izdam tu beležnicu među tvrdim koricama da bude i da se nađe na knjižarama, u knjižarama beogradskim. Jeli? U svakom slučaju, sve je to prosto tu, jer moj prosto, ajde, sistem je kao jedan hard disk. Dakle, to je tu nataloženo. Prosto u jednom trenu sam samo počeo da beležim, to je već pre deceniju i više, pa sam onda lagano počeo da delim prosto te tekstove na mrežama. Ali to je, ja kažem da je to detinjstvo i te 80-te, da je to moja sigurna kuća. Ali nije mi bilo dovoljno eto, prosto vizualno da se izražavam, nego je to duša ište, što se kaže, da i napišem. Mm-hmm. Tako da negde pokušavam da prenesem te tih, eto, ja kažem, 10 godina života u Jugoslaviji, prosto šta je to što je toliko uticalo i na našu generaciju, koja može se reći da je prilično izgubljena. Dakle, svašta smo jeli preturili preko glave, ali negde taj povratak u taj kutak sreće i onomad kada je, naravno, porodica bila vrlo važna i kada su vrednosti potpuno bile drugačije. Tako da mislim da smo odavno već prošli neko dno i u nekom smo čudnom ponoru. Da, 80-ih se svi sećamo sa toliko seta. Ja to uvek kažem, jedini razlog što mi je žao što nisam starija je da ih doživim kao odrasla osoba. Ali opet imali smo predivne detinjstva 80-ih, stvarno s mnogo topline. Pišeš o tome, Stevenova beležnica beleži između ostalog sve što nam je emotivno značilo, od crtenih filmova do nekih knjiga za decu, do nekih predmeta koje smo zaboravili, olovaka, načina života na koje nas podsjećaš, ostavljamo flaše, kaucija i tako razne neke stvari, ali prošle nedelje si me stvarno oduševio. Znači, uspeo si čak da nađeš podatke gde su dečko i devojčice iz spota Lambada danas. Apsolutno. Neverovatno. Imam tu neku čudnu playlistu kada je muzika u pitanju. Samo u jednom momentu je krenula prosto Lambada. Ja sam setio trenutka gde smo mi kao klinci tada bili, ko je tu bio sve okolo nas. To je bilo prosto opet kao jedan highlight detinjstva. I čekaj, rekao, toliko je tada bio taj hype oko pesme i naravno taj dečak i devojčica ostali negde do dan danas svima nama u sećanju. I prosto devojčice su nosile te lambada suknjice i svi su se trudili da plešu tu koreografiju. I onda rekao, čekaj da ja malo se pozabavim arheologijom. Tako da sam iskopao neke informacije sa nekih stranih sajtova, pa sam rešio malo da prevedem neke stvari i naravno da dopunim eto, prosto sopstvenim rečima i vidim da je reakcija bila jako dobra. Jeste, to je stvarno preslatko kako si za toga setio. Ali pošto radiš sa mladima, eto, kao profesor, a opet si i dalje mlad i mlad si duhom i sigurno si im blizak i vole te kao profesora, šta misliš da će ove generacije sada pamtiti na taj neki emotivni način kao što mi pamtimo, recimo, eto, 80-te o kojima sad pričamo? Lepo je pitanje. Nisam siguran da li mogu da odgovorim. Pojma nemam čega će se oni zapravo sećati. Mada ja se trudim. To su zanimljive individue. Prosto ja sa svojim studentima imam taj drugarski odnos. Mi se dogovorimo da budemo drugari, ali moraju da poštuju i rokove i prosto svašta nešto što se dogovorimo. Ali dosta časova mi provedemo i razgovarajući o životu i o toj nekoj prošlosti, gde ja isto pokušavam da im kažem koliko oni zapravo žive neke druge živote sada, koliko imaju sreće u mnogim stvarima, šta mi tačno nismo imali, pa nas čini ovakvim kakvim jesmo danas, prosto šta nas je to guralo i vodilo i šta je potrebno da oni zapravo usvoje sada.
I negde vidim tu neku želju i radoznalost kod njih i da se vraćaju možda na te neke stare filmove koje ja kažem da moraju i pogledati i emisije i prosto da sednu na taj YouTube pa da ne traže neke gluposti, nego prosto te neke prave stvari koje je neko sačuvao, uploadovao i negde da vide kako smo mi, šta smo mi gledali, šta smo proživljavali i onda da naprave prosto neki balans i da znaju, da mogu da razlikuju prosto šta je zdravo i kojim putem da se kreću. Jer prosto mislim da je danas toliko toga zapravo na tanjiru, ali suštinski ne mnogo toga dobrog. Da. Aktuelnosti vezano za plakate koje radiš ima na pretek. Eto, prošli smo ih malo danas i želim ti puno sreće da to nastavi da se odvija tako kako se odvija sad u ovom trenutku. A stvarno, tu Stevanovu beležnicu bih volela da imam ne samo ja, u Koričanu i negde u biblioteci i bilo bi mi mnogo drago. Znači, na dobrom smo putu da se to desi. Ja se nadam, evo zapravo Stevanova beležnica je suštinski gotova. I ja sam sad u potrazi za izdavačkom kućom, tako da eto, ako neko gleda sada nas, možda se i javi. Jel, i kaže, hej, pa ajde da probamo da porazgovaramo tu temu. Jer nije lako izdati prvu knjigu, tako da čeka me avantura. Ali iskreno se nadam, prosto žarko to želim, a kada nešto želiš, a šta je rekao Walt Disney, moraš prosto da pratiš svoj san i čvrsto veruješ, tako da beležnica je tu. Ja se nadam da se sledeći put vidimo baš tim povodom. Ja se iskreno nadam. Nekako snovi su krenuli da se ostvaruju. Ima da se radi na tome. Ima. Ništa se ne dešava preko noći, tako ništa je. Ne pada s neba, ali nekako to je tako jedan dobar osjećaj. I hvala ti mnogo što si bio moj gost danas. Pratite na Instagramu i na Facebooku i Stevanovu beležnicu i Stevan Aleksić Art, jel se tako zove, tako je, profil. Tako. Pratite šta Stevan radi. Svaki dan ima nešto novo, to vam garantujem. Hvala veliko. Hvala mnogo što si bio moj gost. Fotografija, a naročito dokumentarna fotografija, ja verujem da je nepresušni izvor inspiracije onome ko ume da vidi. Ljudi koji umeju da vide najčešće se okrenu upravo tom pozivu i nekako kroz ono što oni nama prikažu i mi počnemo da vidimo neke stvari koje možda zapravo ne bismo ni primetili. Moj gost ima aktuelnu izložbu ovih dana, veoma interesantno, a i generalno sve što radi je vrlo, vrlo interesantno. Aleksandar Crnogorac, zdravo, dobrodošao. Hvala vam. Drago mi je da si moj gost danas. Čestitke za izložbu koja je trenutno u galeriji Singidunum. Yes. Otvorena je pre nekoliko dana i trajaće do 15. Tako je, od 7. do 15. Da, i sa vrlo interesantnim motivom. Kako je došlo do toga? Pa ovo je, ova izložba se zove Muscle Love i beleži kulturu bodybuildinga. Ja sam pre par godina imao priliku da prisustvujem balkanskom takmičenju bodybuildinga koje se održavalo u Boru. I napravio sam ovu seriju fotografija. Izložba je već prezentovana, prikazana u Francuskoj na festivalu u Perpignanu. I tako da mi je drago da mogu da je prikažem i beogradskoj publici, znači galerija Singidunum od 7. do 15. Da, pretpostavljam da nisu samo tela bilderska izvajana inspiracija bila tebi da slikaš. Šta se tu sve dešava? Kako si ti to video? Pa, jeste sam događaj je dosta isti. Ta sama subkultura je vrlo estetski interesantna. Ali ono što mene fascinira generalno je način na koji ljudi menjaju svoja tela. Ja sam se tom temom već bavio i u nekim prethodnim radovima, naravno na drugačiji način, ali to je u stvari ono što je mene najviše privuklo u ovom projektu. Da prisustujem i da obeležim način i sav trud koji ljudi ulažu da bi transformisali svoje telo. Da, kažeš, već je u Francuskoj prikazana ta izložba. Ti si živeo u Francuskoj, je li tako? Jesam. Dugo? Dugo, par godina u Francuskoj, više godina u Italiji. Sada sam u Beogradu posljednjih 5 godina.
i upravo sam se vratio u Srbiju s namjerom da se potpuno posvetim dokumentarnoj fotografiji. Da, ono što si radio u prethodnom periodu, nekako od 2019. do 2021. Ako se ne varam, te dve godine, je privuklo stvarno veliku pažnju javnosti. Dosta je značajno i na kraju se završilo i jednom monografijom, što si mnogo želeo i razumem te potpuno zašto je tako, jer nekako... Evo, danas smo već pričali u emisiji, nekako knjiga mora da postoji, da se opipa i da stoji na polici i da može da bude nadohvat ruke. Kako si ušao u ceo taj projekat? Prethodni projekat je stvarno bio dugotrajan i zahtevan. Pričamo o projektu Transbalkan, koji je imao za cilj da podigne vidljivost trans osoba širom Balkana. To je... projekat koji sam ja započeo inicijalno u Beogradu i u Srbiji, a onda nakon toga u fazama ga proširio da uključuje prvo sve zemlje bivše Jugoslavije, a onda i ceo Balkan. I prvo je prezentovan u formi izložbe u Beogradu, nakon toga je postao putujuća izložba koja je obišla region, uglavnom sve predstavnice balkanskih država, a na kraju se desilo i to čudo, na moje veliko zadovoljstvo, da je izašla monografija koju je objavio Službeni glasnik. Da, to je dosta interesantno. Da je Službeni glasnik. Jeste. Ja sam vrlo ponosan na tu činjenicu i zahvalan Službenom glasniku, zato što prosto ta izdavačka kuća, u stvari vrlo mali broj izdavačkih kuća se u Srbiji bavio jednom ovakvom temom. Pritom, naravno, Masa Lav je izložba koja je vizualno interesantna. Transbalkan je projekat koji ima mnogo dublji značaj i veću odgovornost, upravo zato što pričamo o transzajednici. I tu se, naravno, također pojavljuje ta nit koja mene interesuje, to je kako ljudi svoje tela transformišu. Da, kad pričamo o trans zajednici, i sam si rekao, a znamo to i svi, oni jesu najmanje vidljivi deo LGBT zajednice i zaista im treba podrške. A zašto su najmanje vidljivi? Šta misliš? Pa ja mislim da je zato što... procentualno su manjinska grupa u toj već manjinskoj zajednici LGBT i možda donekle najteža grupacija za širu publiku da shvati i da priđe toj grupaciji. Ja sam upravo zbog toga i odlučio da se posvetim ovom projektu, jer stvarno vidljivost je prvi neki korak. Tek nakon što nešto konstatujemo, onda možemo da počnemo i da razumemo to nešto. I tako je sam projekat i koncipiran. Znači i izložba, a kasnije i monografija, prati formu. Znači svaka osoba ima jedan portret, a pored portreta postoji također i kratak intervju s tom osobom. To su uglavnom biografske informacije. A postoji također i citat svake osobe, zato što sam smatrao da je vrlo bitno da ljudi čuju direktno i od samih trans ljudi. Previše često, to je slučaj i sa mnom, neko drugi govori o njihovo ime. Tako da sam smatrao da je vrlo bitno dati njima priliku da direktno kontaktiraju sa javnošću. Da, na jesen, kada bude bio veliki događaj ovde kod nas u Beogradu, da li planiraš da nastaviš da se baviš tom tematikom? Veliki događaj je, pretpostavljam, Europride. Europride, da. Jeste. Izvini, na trenutak sam samo ime zaboravila, pa sam pokušala se izvučem, ali hvala ti. Ne, sve je okej. Pa da, u septembru će prvi put biti organizovan Evropski Pride na teritoriji Balkana. To je trebalo da se desi 2019. godine u Solunu. Nažalost, pandemija je to otkazala. I tako da će Beograd biti prvi balkanski grad koji će ugostiti Europride. Ja lično sam otišao već na druge teme, ali mi je drago da kažem da će upravo Službeni glasnik prirediti u divnoj knjižari Geca Konde je bila promocija knjige, izložbu i da ćemo biti oficijalno deo Pride-a. Super. A čekaj, kažeš, otišao si dalje. Na čemu sad radiš? Sljedeći projekat ima veze sa, pored te niti koje sam objašnjavao, transformacije tela, mene generalno interesuju manjine i način na koji se šira zajednica i društvo ophodi prema njima. Sljedeći projekat ima veze sa mešovitim parovima u Bosni i Hercegovini. To su uglavnom dve grupacije. S jedne strane su stariji parovi koji su zajedno od pre rata i koji su preživjeli rat i ostali zajedno, a druga grupacija su mlađi ljudi koji su se usudili da uđu u mešoviti brak nakon ratova 90-ih. Tako da je to nešto što je sljedeće za mene i što planiram da realizujem
ovog leta. Super, sjajno. Muscle Love je aktuelna postavka fotografija Aleksandra Crnogorca u ovom trenutku u galeriji Singidunum u Beogradu. Posetite je do 15. juna. Biće vam jako interesantno. Jedan delić ste imali priliku i danas da vidite u emisiji. Hvala ti na dobrim idejama i na dobroj energiji i na važnim temama kojima se baviš kroz fotografiju. Mi o tim temama uglavnom više pričamo, ali vizualizacija svega toga sigurno daje jednu dodatnu dimenziju raznim temama. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala tebi na pozivu. Hvala vam što ste podelili ovo nedeljno popodne s nama. Nadam se da vam je bilo lepo. Čekam vas ponovo iduće nedelje. Doviđenja.